veče. Dobrodošli na godišnji koncert hora Bela muzika gradskog hora ove naše male, ali prelepe Varošice. Vaše prisustvo pokazuje da je muzika i dalje poštovana ne samo od strane izvođača, već i vas, dragi naši prijatelji, pa hajde da slavimo muziku zajedno. U tom cilju molimo vas na samom početku da isključite svoje mobilne telefone i prepustite se koncertu. Danas je Svetski dan muzike i dan za koji se sada već tradicionalno vezuje godišnji koncert našeg hora. Ideja o Svetskom danu muzike začeta je 1976. godine u Francuskoj. Američki muzičar Joel Cohen, začetnik je ove ideje, koju je 5 godina kasnije prihvatio tadašnji ministar kulture Francuske Jacques Lang. Prva proslava pod nazivom Festival muzike održana je 21. juna 1982. godine u Parizu. Od tada do danas besplatni nastupi amaterskih i profesionalnih muzičara povodom Svetskog dana muzike i prvog dana leta organizuju su više od 460 gradova u 110 zemalja na svim kontinentima. To znači da smo večeras svi mi deo sveta na najljepši način ujedinjeni pesmom. I za sam početak ovog koncerta Dona Nobis, Kanon, solisti Nikola David, Valentina Votipka i Dragan Solomunović.